11. juna u nedelju biće održani parlamentarni kosovski izbori. U toku je predizborna kampanja i sve do 9. juna. A moj današnji gost je kandidat za poslanika i doskorašnji zamjenik premijera Branimir Stojanović. Hvala što ste došli. Hvala na pozivu. U toku je predizborna kampanja i moram na početku da vas pitam kako ide. Pa kampanja ide odlično. Mislim da ljudima je sve više jasno da zapravo ovo nisu samo izbori i da ovo nije samo politika i da je mnogo, mnogo više od toga i da sve više shvataju da imaju obavezu da izađu 11. juna i da glasaju i da ne ostanu kod kuće i time ne dozvole da neka mala grupa ljudi, jer suštinski to jeste naša zapravo borba, mi nemamo konkurenta koji možda nas pobedi, nemamo nekog ko može da ima više glasova od nas, već je suštinski naša borba da tih 10 mandata koji jesu rezervisani za nas zapravo budu svih 10 srpskih mandata, a ne da nam jedan mandat ili više mandata otme neko ko će raditi nešto drugo što nije srpski interes. Zašto naši sugrađani treba da glasaju za Srpsku? Vrlo je jednostavna stvar. Jedino Srpska lista ima snage da se izbori sa svim onim što nas čeka u Prištini. Ništa lepo i prijatno nas tamo ne čeka u narednom mandatu. Biće sigurno puno problema, mnogo i više čak nego što je bilo do sada i jedino Srpska lista ima podršku Vlade Republike Srbije i države Srbije i zvaničnog Beograda. To su dva najvažnija argumenta. Sve ostalo o čemu možemo da pričamo, sigurno možemo da pričamo satima, niko osim Srpske liste i tih ljudi nema jasnu viziju kako Srbi mogu da ovde prežive, šta je potrebno da se uradi za ovaj narod da bi ovaj narod ovde opstao i da bi imao pristojniji i normalniji život. Proteklih nekoliko godina radili smo intenzivno o tome da se malo po malo život menja na bolje, puno dobrih stvari smo uradili, napravili smo i određene greške i ne bežimo od toga da priznamo da smo napravili greške. Srpsko predstavljanje u centralnim institucijama još uvijek nije dovoljno dobro. Mi moramo da se menjamo, moramo da radimo, moramo da napredujemo, moramo da uvodimo još mladih ljudi. Mi verujem da ova lista upravo to i radi, uvodi i određene nove ljude za koje nismo znali, koji nisu bili toliko politički aktivni i prisutni, a koji će sigurno moći da daju mnogo veći i bolji doprinos. Mi radimo dalje na sebi, srpsko predstavljanje će biti bolje nego što je danas i posle svakog izbornog ciklusa borit ćemo se s to da bude još bolje, jer ovaj narod zaslužuje da ima još bolju vlast i zaslužuje da ovde opstane. Ali ono što je takođe važno, da se nikada ne izgubi iz vida, mi ovde ne bismo opstali 3 dana bez podrške Vlade Srbije i bez ne samo finansijske podrške, već i podrške političke, institucionalne i svake druge. Da te podrške nema, zaista ne bi imali nikakve ni teoretske šanse da ovde preživimo. Najveća laž koju pokušavaju pojedinci da nam prodaju, da je ovo obična izborna trka, da je ovo obična politika, da tako kažem. Ovo je sve, samo ne obična izborna trka i ne obična politika. S jedne strane je Srpska lista koja ima apsolutnu većinu podrške među Srbima na Kosovu i Metohiji i jedina koja je spremna da kaže ne. Da kaže ne formiranju kosovske vojske, koja je spremna da kaže ne promjeni Ustava na način da se derogiraju prava Srba, da se brišu iz Ustava naše određeni kontrolni mehanizmi koji imamo što se tiče izmjene određenih zakona, izmjene Ustava i tako dalje, a takve namere postoje, takvi planovi postoje, da se Srbima smanji prava i da se nama oduzmu ti kontrolni mehanizmi koji su mali, ali su bolji takvi nego nikakvi, koje mi treba da koristimo za naše interese. Jedino Srpska lista tome može da se suprotstavi zato što ima i podršku Vlade Srbije. Niko drugi, svi ostali se bave zamagljivanjem, prodajom nekih lažnih interesa. Samo kad pogledate druge liste, sve će vam biti jasno. Onog trenutka kada je saopšteno da Vlada Srbije stoji jedino iza Srpske liste, 30-40% kandidata, nekde i do 80% kandidata se povuklo sa drugih lista, zato što su ljudi bili lagani. Ti ljudi su bili obmanjivani, govoreno im je da će i to biti neka srpska politika, a ne nešto drugo, kada su ljudi čuli vrlo jasnu poruku da jedino Srpska lista ima legitimitet, najveći deo kandidata se bar sa 2 ili 3 liste povukao i više tamo nije aktivan. S druge strane, kada pogledate listu koju je predao SLS i ta njihova grupacija, družina, to nije ni partija ni stranka, to je jedna družina ljudi skupljenih raznoraznih interesa. Kada pogledate da na toj listi je čovek koji je osuđen za ubistvo, da čovek koji je govorio da su Srbi na Kosovu za vreme konflikta klali Crnogorce,
da su ubijali, da su radili sve i svašta, onda vam je jasno koja i kakva je ta lista. Pogledate strukturu i tu je kraj. Vidjet ćete da tu apsolutno nema nikakve politike, nema nikakvog zalaganja za Srbe na ovom prostoru, ima samo lične matematike, predizborne i postizborne, koje je za njih mnogo važnije, da vide za koliko će moći da prodaju taj jedan rezervisani ili srpski mandat, ukoliko i njega budu usvojili, a da će Bog da i njega ne usvoje, ukoliko narod shvati sa čime se sada suočavamo, i da tu jedna grupa ljudi koja manipuliše, laže i vara ljude i isprofitira nešto lično za sebe. Ja vas moram pitati jednu rečenicu, samo tražim odgovor na to pitanje. Po čemu se Srpska razlikuje od drugih? Zato što gradi jedinstvo i jedina ima snage da se izbori za srpske interese na ovom prostoru. Sve ostalo je laž, manipulacija i neistina. Ako mogu da dodam još ovo, svi u Srpskoj listi ne misle isto. Mi nismo lista i stranka u kojoj nema različitih mišljenja. Sigurno da ima. I sigurno će unutar Srpske liste biti, da kažem, određeno takmičenja ko će unutar liste da prođe, jer neće proći svih 20 kandidata, to je sigurno. Ali to je normalno. Mi smo bili spremni, za razliku od drugih, da lične, možda i različite mišljenja gurnemo po strani, jer to nije važno. To se sada ne računa. Računa se jedino da napravimo organizaciju, da napravimo strukturu koja će moći da se suprotstavi tom ogromnom pritisku koji nam predstoji. Jer taj pritisak nam je najavljen. Taj pritisak je već izrečen. Neki političari koji se kandiduju za premijera su rekli da im trebaju pokorni Srbi. Oni takve pokorne Srbe su u prošlosti stvarali. Imaju ih, evo, to su alternative koje se nude umjesto Srpske liste. Pokorni Srbi koji će da urade bez pogovorno ono što od njih očekuju određeni albanski političari. I znaju da jedino Srpska lista je ta koja nije pokorna, koja neće da se stavi u odnos rajinski, da se stavi u odnos poslušnički. To je suština. Ovde nema politike, stvari su vrlo jednostavne i stvari su vrlo proste. Najveći problem Srba i ono zbog čega strahuju na Kosovo i Metohiji jeste formiranje vojske Kosova. Kako sprečiti formiranje vojske Kosova nakon izbora, nakon ulaska u parlament? Isto kao što smo sprečavali do sada, tako i u buduće. Ta priča je do te mere popularizovana među određenim Albancima da je po meni od nje napravljen klasičan folklor i medijski spektakl, a ne nešto realno. Vrlo je važno reći, mi smo to i njima jasno govorili, da je to potpuno besmisleno, da je gubljenje vremena, da je to proizvodi krizu, da to nije dobro ni za same Albance, ali pošto su tvrdoglavi i ne žele da slušaju, rekli smo im našu podršku, za to neće dobiti. Mi naravno razgovaramo o svim temama, ali smo im jasno govorili na sve žive argumente da to nije dobro ni za njih, a o nama i da ne priča. Tako da, stvar je samo u tome da oni u ovom trenutku ne žele da čuju šta Srbi misle. I žele da nađu Srbe koji će da pričaju i rade ono što oni misle. Sa Srbima će morati da se priča, Srbi će morati da se poštuju i taj naš stav ćemo odbraniti kao što smo branili do sada. Zato što smo mi bili u Skupštini, zato što su bili naši poslanici, zato što su pratili tu politiku, nije se desila ta promjena Ustava koju su oni tražili. Ukoliko žele da traže neke nove načine, neke ih traže, ali neće ih dobiti našu saglasnost. Radit će nešto što će biti i neustavno, i nezakonito, i protiv cele pravne regulative. A ako žele da grade takav sistem u kojem je moguće sve, čak i ako nije po Ustavu, čak i ako nije po zakonu, onda će time dalje pokazivati šta je njihova namera. Uređen sistem ili sistem plemenski, sistem klanova, sistem koji zavisi od određenih interesne grupacije, onoga koji ima prisilu, koji ima sirovu silu, a ne pravo i pravne argumente. Budućnost Srba na Kosovu i Metohiji, opstanak i ostanak jeste formiranje zajednice srpskih opština. Do sada nije došlo do toga. Kako ćete da izdejstvujete da dođe do formiranja zajednice srpskih opština? Zajednica nije dogovorena na nekom lokalnom nivou, da tako kažem, između srpskih i albanskih predstavnika, dogovorena je na najvišem političkom nivou, jedino tako može da bude sprovedena. Zato je važno da politiku koju ovdje sprovodimo, koju kreiramo, koju osmišljamo i na kojoj radimo, mora da bude u saglasju sa politikom vlade Srbije. Ne može drugačije. Druga nije realna, druga nije moguća, druga je laž, druga je iluzija, magla. Jedina politika koja je moguća je ova politika. I zato će zajednica da se sprovede onakva kakva je dogovorena, jedina ukoliko
u tom saglasju zajedno budemo radili i delovali. Zajednica će se formirati zato što će međunarodna zajednica pre svega morati da izvrši još veći pritisak na Albance da to urade. Naravno ne postoji volja kod njih da to urade i da im se to ne sviđa, ali su preuzeli obaveze. Neki se ponašaju sada i misle da će moći da se ponašaju u buduće kao da su sami na ovom svetu i da ne moraju da poštuju ono što su sami dogovarali. Znate li, to tako ne funkcioniše u uređenom svetu. Kada preuzmete obaveze i kada dobijete i određene ustupke za to, ne možete da kažete sad mi se ovo sviđa, ovo hoću, ovo mi se ne sviđa, ovo neću. To tako u modernom svetu ne funkcioniše. I to će morati da shvate. I to će morati da sprovedu, jer ukoliko to ne budu radili, ono što bude trebalo da im taj svet da, ili da izgrade neke druge odnose na ovom prostoru, neće moći to da urade. Zato znam da će zajednica biti formirana i bit će uspostavljena, bez obzira na to koliko se oni bune, zato što će vlada Srbije nastaviti da insistira na tome, zato što će srpska država nastaviti da insistira na tome i zato što će na kraju i međunarodna zajednica shvatiti da mora da se ovo sprovede ukoliko želi da i sa srpskom državom i sa predsjednikom Republike, gospodinom Vučićem, želi da gradi neki partnerski odnos u budućnosti. Kako komentarišete pretnje Ramuša Haradinaja na to da je Srbija marginalna i da je on bitniji od Vučića jer se on borio za svoju državu, a Vučić je nasledio? Znamo da je kampanja u toku. Pa naravno, mnogo je bilo tih izjava koje su verovatno htele da predstave više nešto što bi možda pojedinci želeli da čuju, igra se na kartu nekog radikalizma, ko je koliko važan, ne odlučuje niko individualno. To se pokazuje i vidi po odnosu onih koji su najključniji igrači u svetu prema tim pojedincima i prema tim liderama. Zaista mi je besmisleno da komentarišem tu izjavu, ja se time neću baviti. Naš je zadatak Srba koji ovde se bave, koji predstavljaju ovaj narod odavde i da probamo da u tom sistemu se izborimo za određene naše stvari. Sarađivat ćemo koje god Albanci budu poslali. Mi njima nećemo da biramo predstavnike, ali Boga mi neće ni oni nama. I to što oni imaju određene favorite među Srbima, to je samo njihova stvar. I to treba da zna naš narod. Ko su njihovi favoriti unutar srpskog korpusa i ko su ti ljudi koji će sutra da rade ne za ovaj narod, nego će raditi za njih. Radit će za njihove interese i po njihovom nalogu. Ja nemam nikog ko može da mi daje instrukcije iz Prištine. Hoću da sarađujem sa svima zato što je to moja obaveza, zato što je moj zadatak da pričam sa svima i da se borim za srpske interese. Ali neće mi bogati niko izdavati naloge u Prištini, niti želim da na takav odnos pristanem. Verovatno i zato i ovih dana čujem da se mnogi unutar albanskog korpusa bore da i ja kao kandidat za poslanika, ali još neki ljudi ne prođemo kako bi nas sprečili, ali ja vrlo dobro znam da to ne zavisi od njih, zavisi od onih koji su me i do sada podržavali, koji će u buduće, verujem, podržavati sve ono za što se ja zalažem i da li ću sedeti u Kosovskom parlamentu na tim rezervisanim mestima, zavisi isključivo od mog naroda koji o tom odlučuje. Kako vratiti Srbe da žive ovde ponovo, s obzirom da znamo da je povratak bio izuzetno loš prethodnih godina? Povratka nije bilo, povratak je obesmišljen do tih granica da je zaista iluzorno o njemu i pričati. Naša borba sada nije za povratak, naša je borba za opstanak. Mi prvo moramo obezbedimo da ovi ljudi koji ovde žive ne odlaze odavde, pre svega mladi ljudi. Naš glavni zadatak je da se otvore nova radna mesta. Ono što smo radili u prethodnom periodu, što nije bilo lako, jer smo posljednje 2-3 godine u Gračanici prošli kroz jednu torturu od centralnih institucija, od institucija i raznoraznih ministarstava, agencija, koje su nam kreirale probleme da dovedemo određene investitore. 3 godine nama smo, kao što često znaju naši ljudi da se šale, smo u statusu FT1, fali ti još jedan papir. Nama je večito falio još jedan papir. I uvek nam fali još jedan papir. Ali smo i taj proces doveli do kraja. I radit ćemo dalje na tome da dovedemo ljude koji žele da ovdje investiraju, da stvaraju 20, 30, 50 radnih mesta. Jedno radno mesto za nas je uspeh. Veliki uspeh. Da jedna porodica može ovdje da preživi od svog rada, za nas je veliki uspeh. I nastavit ćemo da se borimo za to. Uspeli smo da određene investitore dovedemo. Pojedini investitori su već uposlali ljude. Radit će dalje na tome i Metalkama i druga kompanija koja je došla u Laplje selo. Tako da, Ajteč, vrlo je važno da nastavimo to da radimo. Ali je vrlo važno da se otvori javni sektor. Mora da se otvori ponovno zapošljavanje institucijama zato što mi nemamo alternativu. Mi nemamo prostor.
Prosto je nekada nemoguće ubediti nekog privatnika da dođe da ovdje investira. Zato što je situacija i politički nekad toliko kritična ili bar u medijima izgleda toliko loša da niko ne želi da razmišlja o tome da ovdje investira. Ogroman lični trud je morao da se uloži, da se i ovi ljudi koji su došli i počeli ovdje nešto da rade ubede da će biti bezbedan njihov kapital, da će moći slobodno da rade, da neće biti na nikakvom tapetu da ih neko reketira ili da radi bilo šta od strane centralnih institucija. I zaista mi je drago što smo uspjeli da tu stvar pomerimo sa mrtve tačke. Sada će biti lakše, ali sigurno neće biti lako, jer će i dalje biti izazova, bit će turbulencija, trudit ćemo se da dovedemo ljude koji žele da stvore radna mesta i da uposle mlade. Zato je pitanje povratka za mene, a da mi ne zamere oni koji bi želi da se vrate, u drugom planu. Opstanak ovih ljudi ovdje je broj 1. Povratak, koncept povratka mora da se mijenja kao što je i promenjen, sa konceptom uvođenja izgradnje naselja kao što je Sunčana dolina. Da će Bog da Sunčana dolina na severu bude završena, pa da gledamo neke nove sunčane doline južno od Ibra i u Gračanici i u nekim drugim opštinama gdje ćemo praviti zaokružene celine, gdje će ljudi moći da se vrate u bezbednu sredinu, u sredinu koja je infrastrukturno, institucionalno pokrivena, a ne kao što smo gledali do sada, gdje se obnove kuće i da onda ljudi tamo nemaju ni ambulantu, ni školu, ni mjesto gdje mogu da rade, a nemaju i elementarne bezbedonosne uslove, jer ne mogu normalno i slobodno se kreću. Ali ova sredina je sigurno bezbednija nego što su neka sela u okolini Peći ili Istoka ili Kline, gdje je zaista teško da se ljudi vrate. Ja sam razgovarao sa raseljenima ne jedan put i oni sami kažu, i oni bi volili da se vrate u svoje selo, ali znaju da je to jako teško, zato što ne mogu sami. Čovjek nije kamen. Čovjek mora da ima određene uslove, da ima određeno okruženje, da postoje drugi ljudi, da postoje uslovi da bi mogao da tu živi. Ali sam rekao, nama jeste prioritet pre svega da se zadrže ovi ljudi koji su ovdje, da se mladi ljudi zadrže, da grade svoj normalan i pristojan život, a da paralelno sa tim probamo da zaživi i ovaj novi koncept povratka kroz Sunčanu dolinu i kroz neke nove sunčane doline koje će se graditi. Moje sljedeće pitanje je trebalo da bude, ali već ste mi dali odgovor. Kada vratim sve vaše izjave, mjesec dana unazad i ranije, vi ste baš skoncentrisani na mlade ljude, na intelektualce i tu vidite to vam je najveći prioritet. Da li sam u pravu? Bez mladih ljudi nema perspektive. Ukoliko mlade ne zadržimo, odumrećemo kao narod i kao zajednica na ovom prostoru. Ja sam s ovom vremenu do sada trudio da dam šansu mlađim ljudima, verovatno zbog moje godine, jer sam i ja poprilično mlad, jer znam da treba dati priliku onima koji žele da se do kraja iskreno bore za ovaj prostor. Mladi ljudi naravno greše i grešit će, jer ja jesam grešio, ali znam da postoji iskrena želja i namjera da se ovdje ostane, da se bori. Treba slušati uvijek i starije ljude, da se razumemo, ljudi koji imaju iskustva, ali treba se osloniti na mladu energiju, jer izazovi nisu mali. Mi nemamo ništa od, da kažem, stalno prebiranja po prošlosti i treba da izvučemo lekcije, da znamo sa kakvim ćemo problemima se sretnemo, jer se oni vrlo često ponavljaju iz prošlosti, da razumemo određene odnose, ali nam je potrebna i nova energija i nova vizija, jer bez te nove energije mi ne možemo da uradimo ništa. Zato je važno da nalazimo nove puteve koji do sada nisu postojali, da uvodimo mlade ljude, da im dajemo nadu, jer verujte, to daje rezultate. Ja sam ponosan na određene mlade ljude koji su dobijali pozicije do sada, šta su i kako radili, sa koliko su srčanošću se borili za svakog čoveka, unutar institucija, koliko su se suprotstavljali i na koji način su zastupali i branili naše interese. I to ću raditi i u buduće. Da mladi ljudi dobiju priliku da sami odlučuju i da mladi ljudi shvate da ne može niko da uradi određeni posao umjesto njih. Svako mora u svom dvorištu da počisti, da pospremi ako želi da mu bude lepo i uredno i da to neće uraditi niko drugi. Možemo mi da se žalimo, možemo da kritikujemo, ali je vrlo važno da uradimo prvo nešto i da ponudimo rješenja, jer je moguće stvari promeniti. Verovatno je nemoguće delovalo pre 5 godina da neko kaže da će u Gračanici se mnoge stvari promeniti, se mnoge stvari desiti. Mnoge stvari i nisu urađene do kraja, ali mnoge stvari jesu. To sam samo govori da imamo još puno posla, ali ne da
da nismo uradili pozitivne stvari. Da je neko rekao pre 5-6 godina da će u Gračanici biti i Miloš Obilić, da se postaviti prvi spomenik kralju Milutinu u Srba, jer na drugi ne postoji, i da smo to uradili na jedan veličanstven način, da smo vratili pozorište, da sada institucije kulture zaista mogu da se pohvale fantastičnim programom, da smo infrastrukturno stvari promenili, uskoro ćemo dobiti srednjoškolski centar, razvijamo projekat obilaznice oko Gračanice, sve naše sredine su infrastrukturno mnogo bolje uređene. Da je neko rekao pre 6 godina da će moći ovako slobodno da se kaže da smo Srbi, jer se sećam tog vremena, sećate se i vi. Niste mogli da nađete srpsku zastavu u tragovima po našim sredinama, sada se to ne postavlja pitanje da li će biti ili neće biti. Biće svuda gde god želimo i kad god želimo. S druge strane, i po određenim drugim sredinama smo zaista uložili velike napore. I onome što smo radili u Velikoj Hoči, i onome što smo radili u Prilužju, u Plemetini, u mnogim drugim sredinama, u određenim pomoravskim mestima, zaista sa tim ograničenim resursima, i Ivan Tomić i ja lično, trudili smo se maksimalno da to koliko možemo ljudima pomognemo da očuvaju svoj život i da očuvamo nadu i kod mladih ljudi da ostanu ovde i da se bore, a ne da se predaju. Koja je vaša poruka za sve sugrađane? Energiju i snagu moramo da nađemo u mladim ljudima, a put i pravac glavnim treba da tražimo u prošlosti i u precima. Bez toga mislim da nećemo uspeti da promenimo svoju sadašnjost. Jer ono što smo naučili od naših predaka jeste da se nikada nisu predavali, da kada su stvari izgledale nemoguće, neverovatne, da su bili spremni na žrtvu, da su bili spremni na najveće žrtve, gde su žrtvovali živote. Od nas se danas ta žrtva ne traži, od nas se traži danas žrtva da radimo, da stvaramo, da budemo politički svesni i vrlo obazrivi kada nekome dajemo svoje poverenje. Takođe, da damo priliku mladima, da u mladi investiramo, da mladi shvate da moraju da rade na sebi, da moraju da budu bolji, jer ukoliko oni nisu bolji, ni nama kao zajednici neće biti bolje, da rešenja tražimo u sebi najbližima, a ne izgovore zašto nešto nije dobro, i da možemo da promenimo stvari. Moguće je promeniti stvari, to smo videli, to smo dokazali, treba samo da nastavimo da se borimo i da ne pristajemo da idemo linijom manjeg otpora, bez da problem prepoznamo i da ga rešavamo i da se njemu suprotstavimo. Hvala vam puno na ovom gostovanju. Hvala vam. Bio je to kandidat za poslanika ispred Srpske liste, Branimir Stojanović. Ja vam želim prijatan i lep ostatak dana. Prijatno još jedno.